kakav naš odnos treba da bude prema onima koji nas otvoreno vređaju i gone? Pa to je uvek aktuelno pitanje. A to nam pitanje najbolje dao odgovor sam Gospod koji tamo govori da okrenemo drugi obraz. Nije to lako, znate. Svi mi mislimo, pogotovo ako smo malo ušli u veru da sad nam možete bilo šta reći, mi smo jaki. Međutim, kada čujemo teške riječi, pogotovo svojih bližnjih, mi onda potpuno padnemo. Jeste. Hrišćanska ljubav nadilazi svaku drugu ljubav. Pazite što nam Gospod kaže. Gospod nam kaže da se molimo za neprijatelje svoje i da im vraćamo dobro za zlo. Eto, zamislite vi to. Kako je to u jednu ruku teško, a u drugu ruku veliko. Zamislite, vi nas bijete, mi vas blagosiljamo.